Zamisli ovo. Prolazi još jedan dan. Još jedno jutro si se probudio sa planovima, idejama, željama. I opet, nisi uradio ono što si znao da treba. Prošlo je još jedno veče u kome ležeš sa osjećajem krivice, tišinom u grudima i glasom u glavi koji ti kaže: opet si čekao, opet si odložio. Dokle više? Koliko još dana moraš da prespavaš pre nego što shvatiš da tvoj život ne čeka? Koliko još prilika mora da prođe pored tebe dok se ti premišljaš, dok izmišljaš izgovore, dok ubeđuješ sebe da nije pravo vreme? Ako sada ne kreneš, kada ćeš? Ako danas ne kažeš sebi dosta, sutra ćeš opet biti isti čovek, sa istim brigama, istim snovima i istim izgovorima. A dani će i dalje prolaziti i ti ćeš i dalje biti na istom mestu. Život se ne menja čekanjem. Život se menja akcijom. Nema te knjige, tog motivacionog govora, tog saveta koji će učiniti razliku ako ti ne ustaneš i ne kreneš. Sve je na tebi. Sve počinje kada prestaneš da se žališ, kada prestaneš da sumnjaš, kada prestaneš da tražiš savršen trenutak. Zato slušaj. Ustani. Pokreni se. Počni sada, ne sutra, ne sledećeg ponedeljka. Nekada budeš spreman. Jer istina je, nikada nećeš biti potpuno spreman. I niko neće doći da te pogura. Ti moraš sebe da pokreneš. Jim Rohn je rekao: ako ne napraviš sopstveni plan za život, velika je verovatnoća da ćeš upasti u tuđi plan. A znaš šta su oni isplanirali za tebe? Ne mnogo. I to je istina. Ako ti ne preuzmeš kormilo, neko drugi hoće. Sistem, posao, ljudi oko tebe, svi će ti određivati tempo, pravila i granice. A ti? Postaćeš posmatrač. Ali ti nisi stvoren da posmatraš. Ti si stvoren da stvaraš. Ti imaš moć u sebi. Moć koju možda nikada nisi iskoristio. Ne zato što je nemaš, već zato što si je zamenio strahom, lenjošću, sumnjom i beskrajnim analiziranjem. Znaš li šta ubija više snova nego neuspeh? Odlaganje. Ljudi misle da ih je poraz uništio. Nije. Uništila ih je odluka da odustanu, da prestanu da pokušavaju, da pristanu na prosečnost. Ti nisi prosečan, zato se zapitaj: šta sam danas učinio da se približim cilju? Da li bih mogao da uradim više da nisam gubio vreme na društvene mreže, izgovore, sumnje? Da li sam stvarno umoran ili samo nisam motivisan? Jer evo istine, akcija stvara motivaciju, ne obrnuto. Ne moraš da osjećaš inspiraciju da bi krenuo. Moraš da kreneš da bi došao do inspiracije. Svaki veliki uspeh počeo je malim, tihim korakom. Prvim: danas ću ipak da probam, čak i kad se nije činilo kao da vredi. Zato prestani da tražiš savršene uslove. Prestani da čekaš da prođu obaveze. Prestani da zamišljaš najbolji scenario. Radi sa onim što imaš, gde si, sada. Jer svaki dan kada ne deluješ, gubiš deo sebe. A svaki dan kada preduzmeš i najmanju akciju, jačaš svoju moć. Pogledaj se u ogledalo. Pogledaj duboko u svoje oči. I reci: dosta je bilo izgovora. Ja sam odgovoran za svoj život. I danas preduzimam akciju. U trenucima sumnje, tišine i nemira, vodi iskren razgovor sa sobom. Zašto bežim? Koga se zapravo bojim? Sveta ili sebe? Šta me više boli? Trud koji zahteva promenu ili osjećaj propuštenih godina? Pitaj se: ako danas ne krenem, kakav ću čovek biti za godinu dana? Da li bih se ja u ogledalu budućnosti ponosio ovim što danas biram? Zašto stalno biram ono što me smiruje trenutno, ali me razara dugoročno?
I odgovori. Danas ne tražim motivaciju. Danas biram odgovornost. Nije važno da li se osjećam spremno, važno je da sam voljan. Nisam ja moj strah, nisam ja moje izgovore. Ja sam ono što biram da budem. Ponovi sebi. Više ne čekam. Više ne tražim krivce. Više ne sumnjam u svoje korake. Zato vodi dijalog. Piši, izgovaraj, suoči se. Jer duboko unutar tebe već postoji osoba koja zna put. Samo treba da je pustiš da progovori. I znaj, neće uvek biti lako. Biće dana kada ćeš želeti da odustaneš. Biće dana kada ćeš sumnjati u sve. Ali upravo tada ne smeš da staneš. Jer iza te sumnje nalazi se tvoja nova snaga. Iza tog bola krije se tvoja nova verzija. Ne beži od napora. Napor gradi karakter. Svaki korak koji napraviš dok ti se ne radi, zlatan je. Svaki trenutak kada ustaneš ranije, iako ti se ostaje u krevetu, jača tvoj um. Svaki dan kada biraš disciplinu nad izgovorima, pravi razliku. Jim Rohn je rekao, Discipline are the bridge between goals and accomplishment. Zato izgradi taj most. Korak po korak. Dan po dan. Bez odustajanja. Bez čekanja. Bez izgovora. I zapamti, svaka velika priča je počela sa jednom odlukom. Jednom rečenicom. Danas krećem. Ako čekaš znak, evo ga. Ako tražiš motivaciju, ovo je tvoj poziv. Ako želiš promenu, postani ta promena. Ne dozvoli da te za 5 godina boli to što nisi krenuo danas. Ne dozvoli da te pobedi tvoj um. Jer ti si veći od svojih strahova. Ti si jači od svojih sumnji. Ti si stvoren za više. I sada je vreme da to dokažeš. Bez izgovora, bez kašnjenja, bez čekanja. Danas je tvoj dan. Dan kada si rekao sebi, ja biram akciju. Ne moraš nikome da kažeš da krećeš. Ne moraš da dokažeš ništa nikome, osim sebi. Ali ako si odlučio. Pretplati se, jer ovdje ćeš uvek naći ono što te podsjeća ko si i zašto si krenuo. Podeli ovaj video sa onima kojima čutke želiš dobro, jer reči menjaju živote, ali samo kad stignu u pravom trenutku. I nikad ne zaboravi. Nije bitno koliko puta padneš. Bitno je da ustaneš svaki put jači. Ti si taj koji odlučuje. Ti si taj koji menja. Ti si akcija.